Milan Petrović Kvartet, naši gosti u jutarnjem programu, inače jedan od najaktivnijih bendova na domaćoj jazz i blues sceni, poznati po tome što sviraju instrumentalni funk, jazz, blues, s elementima popularne muzike, je li tako? Dobro jutro. Dobro jutro. Milan Petrović je ovde pored mene i sad Lehel Nađ, Siniša Hadžijantić i Bogdan Zdjelar, ostatak benda. Dobro jutro, hvala vam što ste došli u jutarnji program. Hvala na poziv. Šta ima novo kod vas? Evo, upravo se pojavili naši novi snimci. To je ono što je najnovije i najbolje što se nas tiče. Radili smo ih u saradnji sa Visokom školom elektrotehnike, računarstva i strukovnih studija. A da se zadržimo tu koji trenutak, to je zanimljivo. Otkud takva saradnja jednog benda i jedne škole? Sasvim slučajno. Postoji gospodin Zoran Savić koji je naš zajednički prijatelj, koji nas je tamo preporučio. Gospodica Sonja nam je pomogla da to realizujemo. Snimali smo u njihovom studiju 2 dana, tamo negde između februara i marta, i snimili smo 14 numera, od toga smo 10 uspeli da izvučemo najbolje. I zatim ti tekovi koje smo radili bit će korišćeni u nastavi. Na koji način? Pa radit će s njima, obrađivat će ih, pravit će konačni proizvod i tako dalje. Na ovom vašem internet izdanju će biti 10, rekli ste. A o kakvim pesmama je reč? Pa to su specifični naši aranžmani poznatih tema, od Metallica do Deep Purple, ima nekih naših domaćih tema. I izvršćemo danas za vas jedan tradicional koji se zove Jovana Jovanki. Koji fenomenalno zvuči, to sam čula već na probi. Što se nastupa tiče, šta je u planu i dalje mnogo radite? Jeste, već sutra nastupamo u Bašti Jazz Kafanici u Beogradu, to je jedno od mesta gde smo stalno rado viđeni gosti. Zatim već sledećeg utorka smo u Gornjem Milanovcu na poziv Kulturnog centra. Zatim u oktobru već imamo promociju u Smederevu, promociju u Čačku i nastup u Austriji na Live Six festivalu. To je nešto što je jako lepo i čemu se jako radujemo. Pa lepo je kada se svira. Hvala mnogo na gostovanje, evo dok se ti pripremiš. Samo da kažem našim gledalcima da je ovo bilo sve od nas za ovo izdanje jutarnjeg programa. Uživajte tokom vikenda, a mi se družimo ponovo od ponedeljka. Prijetno!